života tamo, imali smo prilike da gledamo na društvenim mrežama, redovno nas je obaveštavala o tome, pa su se mediji pitali zbog čega se ona, bez obzira na taj način života koji tamo živi, vratila ovde u Srbiju i da verovatno ima dobar razlog za to. Dragi moji, mi smo na posljednjem setu u ovom danu, u živom Blatu. Ovo mi je styling za sljedeću scenu. To! Bravo, živo, bravo! Ceo tekst je bez obraza. Snimanje, tako da baš nakon. Moramo da završamo. Samo da prođe nam sve ovo. Znam da čom sluku je dobavašen. Da. Znači prvih 3-4, znači dok se priča o pesmi, tu si, posto si slab. Zašto baš stanova? Pa iskreno, ja mislim da nema dominantnije, znači, djevojke na Balkanu. Znači, prvo kada je vidiš, znači, Stanija, znači, za ovaj projekat, cool. Totalno jedna urbana priča od muzike, teksta. Ja, čak, jedno ima potrebno šta će staviti na scenu. Prstupen! Je četvrti dan snimanja za dva spota. Danas završavamo duet sa Damirom, Šta te doloži. Pogledajte moj pick-up prevoz. Negde treba da piše Šta te doloži. Ovo je moj današnji styling, inače čitav spot je styling by me. Ekipa Tropical mi je poklonila ovog labuda. Evo, mi sreti nešto. Da, trebali smo labuda da imamo spot, ali na kraju ide Kostanije kući. Tako je, zato što nije iskoristen u spotu. Nema mesta. Nisu znali šta da rade sa njim. I labud ide za Novi Sad. Spota za duetsku pesmu Šta te to loži, MC Damirov.